Dosta ćemo i da vidimo sve što se živo. Ne imam kulicu. Samo te ljudi se muču, oni malo sebe im davaju. Ne se možda. Gdje pravimo zimnicu. Male se ne davaju da bi ih prodavali na kvantas. Šta je 10 godina to i ništa? 7 godina Dobili ste puno paradajza, gospodje, hoće li da podelite sa nekim? Kako da ne? Kako dve dobar? Čerke, dve čerke, sestra. Kako dobar? Dve čerke. Dve čerke, sestra. Kako ga vi izdomarite? Ovo, pojačko, ovo je sramota. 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 Ovo je kako ide? Koliko ste uspjeli već da napravite? Odakle ste vi? Ja sam iz Selo Konjino, opština Lebane. I koliko proizvodite godišnje tona paradajza? Mi, to sve zavisi, gospodje, koliko se proizvede iz, zavisi od vremenskih prilika, zavisi od toga što. Paradajz neke godine može kovender obi 7 kilograma, neke godine 3 kilograma, ako bude ekstremne vremenske prilike. Znači mi, a brojimo jednostavno struka, koliko struka puta 3-4 kilograma, toliko, recimo ja sadim 9000 struka puta 4-5 kilograma i to izračunajte koliko se vas. Koliko, na primjer? 45 tone, 50. Dobro, zbog čega ste vi ovoliko ljuti danas? Ovde su svi ljuti. S tim što neko iz pojedinih političkih razlog ili ne znam što šta, ne sme javno da izađe i da iskaže taj revolt. To je na prvom mjestu. Politika je ušla u sve sfere života u Srbiji i u poljoprivredu i u sve, zato što po Beogradu postoje agencije koje se bave uvozom i izvozom, nekontrolisanim. Zašto država daje subvencije poljoprivrednom proizvođaču, odnosno seljaku, srpskom, a ne štiti i ne garantuje gde će onda prodati? Zašto ne kaže, nemojte se bavite više poljoprivredom, batalite sve, mi ćemo da se snalazimo kako znamo i umemo. Koliko ste platili? Sam vam rekao zašto? Ne. Ja ne znam u ovom proču. Da. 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 Dule, da se pomogne da se skine to koliko ima i sad će da doteraju još. Sve do poslednje da se podaje.